Pozdrav svima, vi gledate novi video, kao što možete vidjeti pod naslovu klipa, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, da, to je nešto vrlo magično što ste spitali. Ok, prije početka samog klipa, bih vas zamolio da lajkujete ovaj video, da lajkujete ovaj video i da se subscribe-ujete, ok. A danas smo ja i moj brat tu, znači da igramo, čak samo sekundu, ok, naravno sam svet. I da, izvinite, ako mi se prekine, snimanje samo jedan put, znači toko videa, samo jedan put mi se prekine, znači to nije do mene, to je dok snimanja, da, dobro sam čuli, okej, nebitno. Okej, jesi ti ušao? Dobro. Znači kliknuo sam random sad. Ja sam kliknuo random. Sad ne znam da će se stvorim, u močvaru otkud znam. Sekira moja. Aha. Lebac. Jabuka. Uzao si mi jabuku. Drugi lebac nisi. Šargalepu nisi. Ok, drvo, sad je to. Čekaj, mi smo močvari, jel da? Što znači? Te ovdje negde selo, jel da? Čekaj. Samo da provjerim da li je tamo selo. Što znači, ako je ovdje selo, to može da znači samo jedno. Tu je negde veštici na kući. Prati me, možda znam. Pa dobro veštičina kuća te ja pitam. Oružje, dođi ovamo! Tražimo veštičinu kuću odmah. Prate šta i ti. Bože što me nervira. Ili se teleportuješ do mene, to je možda brže. Brate, znaš kako držiš? Šta će teleport? Pa da, ajde. Znam da je negdje blizu vode, ti. Ne znam gdje sam igao, ali... I da. Čekaj, gdje koji idemo? Ha? Aj, vam. Vam. Ne vidiš? Pa pravo od sela. Jo, ljudi, javit ćemo se kada ćemo... Papa sam se takava čudice, nisam našao kuću, ali... Next, ide život. Našao sam dve kape, Uroše. Pa samo dve kape su bile u čestu. Sedlo i jedan... A daj mi sedlo meni! Daj ću ti obe kape. Onda ću ti ubijem, daj mi. Što mi ne daš? Ču te gurnem se odavde, daj mi. Nemoj, mogu te banem sa servera. Bolje nemoj da me udariš više. Nemoj više da me udariš, mogu te banem sa servera. Beži sad napolje. Ajde vidimo da li će da preživim, oć. Da, ja uvijek preživim. Preživa. Ajde. Ja ću na kuću da padem, gledaj sad, da vidimo da ću... Ne, jede. Je, ja umro. Up. Ne. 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 Onda mi daj sedlo. Des, ajde. Šarga uepa. Ok, daj mi sedlo. Evo ti bre. Moje sedlo i dva leba. A ja mislio da ću da preživim, ja sam mislio da ću da... Joj, bok. Pazi, ovo je vidio što krenuo kao da iza... Nemo
nemoj sebe da mažem. A smiješ da uđeš? Ako ti zna Enderman, šta onda? Jok, ti znaš. Nemam pojma, kako će se... A kako će se popiti mi? Vajda, ako je to to. Čekaj, 1, 2. Ja sam se popao, sad moram fence da razbijem. Ajde neku normalnu kuću, kaže. Ne, zato što znamo što ne dobro nas. Koliko imaš kamena? Iii, ja sim. Koliko mnogo? 28. 29. Evo, ja sam u zamak, što bi ti rekao. Ne, još, ne, još, ne, još. Čekaj. Cepam vrat. Pa brate, zato sam ti rekao da se ne cepuješ. Jel da? Šta ti je? Okej, znači zaboravio sam da kažem, ali nema veze, reći ću sad. Znači, obavezno zapratite ovog lika čije će se ime pojaviti na ekranu sad. Okej, obavezno ga zapratite. Ne. Sa obavezno ga zapratite, znači ako ga zapratite, to je nešto novo. I zapratite me, i zapratite mene na Instagramu, što je najvažnije sli. Ne. Već sam rekao u jednom klipu. Bre. Pojavit će se slika mog profila za 5, 4, 3, 2, 1, sad. Okej, nadam se da ste to uradili. Nadam se da ćete mi zapratite. I ako ništa, bar da skupim malo više subscribera. Bar 15. Pošto, ono... Šta bi radio? Ije, ako ja skočim sa zamka, šta će da bude? I pao sam na krov kuće, tačno. Pa ti si mi pao jedan blok niže, a deseti? Napolje. Ej, pa moja sekira, uzaš mi sekiru. Uroše. Ti vidim inventory. Da vidim. Da. A gdje mi odna sekira? Trebam crafting table, pećnice, koliko imaš kamena? Pa dobro, možda dovoljno. Za krab, mač, ovo, ono i to. Šta, kramp? E, pa da, kramp ti je najbitnije skoro. Dobro, kuća, gdje ste? A za početak, ono, najbitniji alat u Minecraftu je uroše, jel, imamo lag. Čekaj, stani. What the fuck, villager? Gdje je tvoj kružić? Ladno villager na... Jel vidiš gdje? Inače, kad se pitate što mi je ovako malo laga... Ne znam. I znam.
Uvijek negdje u 9. minutu krene da mi laga, tako da ono, imam i drugu aplikaciju za snimanje. E sad, samo sam obizvena, neću da snimam. Da. Fak, sam mi udara, haaa. Pazi lika što se peo sa drva. Dobro, makice mi... Ja, čekaj. A, laga mi. Hej, ide mi lik unaprijed. Ček, stani. Prestalo je da mi laga. Okej, njemu se. Šta praviš? Ne. Da, ne, kjera. Ne znam. Zna, stavi deo. Jako dobro izgledaju. Znači, ok. Ajmo jedan ili dva velika chest the plate. I možda budu mojim drugom koji sam, what the fuck, kako si to stavio pečnicu, a gdje druga? Na šta? Sam ja to rekao? Ti nisi normalan, brugrašas. Jok, ja ću te napraviti drugu. Ovdje neću da imam nijedan... Aaaa, moja noga, juu! Ali ne u Minecraftu, nego u pravom životu. Čest ću stavim ovdje. Znači, eto nek bude čest, na primjer, za... oružje. Da stavimo na primjer mač, sekira, ovo ono i tako to, sve što je ono potrebno u Minecraftu. Suki, Uki, imam jedno pitanje za tebe. Si se nekad zapitao kako je nastao Minecraft? Ne. Desti. Kako su tu stavio pećnicu, lebat? Ne. Ja skonit ću imat ovaj kramp drmen. Da, što mi ti napraviš? Pa nisi mi bacio. Kaže, ja ti napravio, pa što mi nisi dao? Ne. Kako? Uvijek, tako? Nega. A mač? A? Nije valjda korišćeni. Sekiru? Odmah! Znaš što me nervira na tebi? Nije da me nervira, ali nije baš ni prijatno. Znači, ti si leptir. O, jesi ti leptir? Kako sam? A? Kaže, šta će na ovaj gornji tu? Ja to ne razumem, bro. Ladno ti vidim senku u Minecraftu. A ne bre. A vidim gdje si pao.
Ali, čekaj, aj pra, aj si, aj si iđi stak da pravim ja. Znam, znam. Pa zatvoriti. Ček, samo ne znam gdje su vrata. Ču samo da bacim ovaj seed. Ne treba ih mi. A sad? Je! Ne. Zatvori vrata onda. Neću. Ne moram. Neću. Sad nećeš ni ti da uspiš. Ka, sad nećeš ni ti da uspiš. My life is a lie. Čekaj, gdje su vrata? Beži, beži bre. Beži s vrata, beži. A beži! Ču to otvorim kad padnem. Da si zatvorio. A pomeri se, idi dalje. Idi kod bunara. Okej, ne moraš, ne moraš, budi tu. Pa daj bre! Zatvori onda vrata. Čekaj, moram da provam dok ne uspim. Nemoj da me gurneš. Hajde. Ja tebe neću. Nećeš valjda da uspješ. Uspješ. Zatvori vrata. Nisi. Yes. Uspio sam! Aaaaaa, sreće! Ajde igramo Minecraft žmurke. Skoči, da vidim da možemo zajedno. A bilo je dobro. Ajde igramo žmurke. Ti brojiš. Što? Bože mi se čuvaj. E, zalagao sam u vrata! A, evo ga. A, evo ga. Mrš! Ima već. I koliko snima? O, 18 minuta. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče za ovaj video. A mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao! Nisam... A, lako je mi.